Filipe, dobar dan. Dobar dan. Kako si, jesi dobro? Jesam, jesam. Znaš kako je ovo tumačen? Kao da ste na nekom svetskom prvenstvu sportskom. I sad pripremate se i moje pitanje je da li ste fizički, psihički dobro, da li ste taktiku odredili, da li ste menjali tim ili niste, jeste u formi. Ajde. Pa je, imate pravo, malo je slično kao neki sportski događaj, ali mislim, svakako trebaš biti u formi psihičkoj i fizičkoj. Mi radimo na tome već nedelju dana od kad smo tu. Imamo odličnu ekipu sa slovenske nacionalne televizije, sa nama. Oni su pravi stručnjaci, tako da sve znaju kako treba. Naš nastup je pripremljen. Imali smo dve vežbe i sad te manje stvari koje smo promenili između prve i druge se nam čine odlične, nemamo dodatnih primjedbi, tako da se samo spremamo sad sa tim što imamo, jako smo zadovoljni, imamo osjećaj kao da smo totalno u formi i da ćemo odraditi koliko dobro možemo. Kakav je ambijent, kakva je atmosfera? Ja sam te zamolio da nađemo konstrukto, ti si rekao da je u drugom hotelu. Jeste svi razmešteni negde po hotelima blizu ili dalje od te velike hale Olimpiko? Pa nije toliko blizu do te hale. Jedini što su u istom hotelu kao mi su Islanđani. A inače su preko celog Torina po hotelima, ne znam ni točno gde su. Ali da, viđamo se sa drugima ako se viđamo samo tamo kad imamo vežbe, oziroma stvari u toj hali.